Poštovana publiko, dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime galerije, da izrazim svoje zadovoljstvo što ste se okupili u ovakvom broju, što imamo jednu predivnu izložbu. Pre vaše izložbe bila je još jedna nekada velika korporacija, Industrija odjeće 1. maj, a eto tako se podesilo da odmah iza 1. maja nastupa i Tigar. Mi smo imali lepu saradnju na različitim izložbima, da podsjetim publiku da je svevremeno decembarski susreti bili su jako značajna likovna manifestacija u ovoj galeriji, kada su značajna dela sa te izložbe bila i deo prostorija u Tigru. Nadam se da to još uvek stoji i nadam se da ćemo na ovaj način obnoviti saradnju. Ovo je izložba malo drugačijeg tipa, naravno neću govoriti o stručnom delu, ali ću reći da mi je posebno drago što su se odazvali likovni stvaraoci, dakle radnici Tigra, koji takođe stvaraju svoja likovna dela u prostoru. Neka su dela u slike u tehnici ulja, u tehnici akvarela i tempere, ali ima dosta veliki broj fotografija i ima predmete iz oblasti primenjene umetnosti. Sa naše strane, likovne, to je jako bitno da znači kreativan rad postoji i u jednoj takvoj korporaciji koji je jako značajan. Dizajn uopšte u svetu je jedna vrlo značajna likovna disciplina i nadam se da ovi vredni radnici, stvaroci imaju i itekako upliva u ono što se dešava u samom Tigru. Dakle, sve dizajn i sama guma ima svoju šaru, ima svoj dizajn koji je jako bitan za ukupnu proizvodnju. Nadam se da će o tome stručni govoriti o toga, a ja samo mogu da napomenem da pirotska šara, pirotski ćilim, apsolutno se preneo i na šaru tigrove gume, tako da, eto, meni je posebno drago, nadam se da ćemo ovih dana uživati u jednoj neobičnoj izložbi.